Od početka vanredne situacije u fabrici municije Prvi Partizan rad zaposlenih je sveden na 55%. Oformljene su dve proizvodne linije kako bi napravili neophodne razmake zbog bezbednosti radnika, ali zbog teškoća u nabavci materijala otišlo se na kolektivni godišnji odmor. Tako da opredelili smo se za 4. maj iz mnogo razloga. Te komponente koje su nam nedostajale smo dobili i jedna pozicija dolazi tokom ove nedelje, tako da ćemo moći u istom broju u kojem smo prekinuli rad od ponedeljka da nastavimo. Nije bilo otpuštanja radnika od početka vanredne situacije. Direktor ističe da mu je to posebno drago i naglašava da je ovo specifična proizvodnja. Nijedan radnik nije otpušten, šta više, ja se iskreno nadam, od maja očekujemo i neke još velike ugovore da će se stvoriti uslove ne samo za ovaj, nego možda i za jedan manji broj novih ljudi tokom leta da rade u kompaniji. Plasman komercijalne robe u Prvom Partizanu na godišnjem nivou iznosi 35 miliona dolara. Ta cifra će ove godine biti i veća zbog povećanja narudžbina. Lično mislim što se porudžbina tiče, da se ove godine na Prvom Partizanu to neće osjetiti. Šta se može osjetiti, to je sporiji rad u odnosu na dinamiku, da kažemo, kad je potpuno slobodno tržište, kad transport i letovi, sve ide u nekom bržom dinamikom nego što sada ide. Za sada u fabrici municije Prvi Partizan nisu razmišljali o smanjenju plata. Iskreno se nadam da nećemo morati o tome da razmišljamo, jer kao što rekao, izvozni poslovi postoje, imamo najave da će biti nešto ugovaranje i na domaćem tržištu, to će dopuniti ovu našu gamu proizvoda, tako da to je za sada tabu tema u Prvom Partizanu što se tiče bilo otpuštanja, bilo smanjivanja zarada. U fabrici municije Prvi Partizan se nadaju velikim ugovorima od maja, što bi značilo da će tokom leta biti omogućeno zapošljavanje novih ljudi.